barikade nisu postavljene samo zbog mog oca. Moj otac je kap koja je prelila čašu u moru jednostranih poteza, hapšenja i maltretiranja srpskog naroda. Narodu je ovde godinama unazad teško i kada god smo mislili da ne može biti teže, iznenadili su nas. Moj otac je uhapšen i već proglašen krivim. Nazivaju ga teroristom i kriminalcem. Nazivaju ga oni koji vrše funkcije u kosovskim institucijama i koji već sada znaju da je on kriv, a nisu ni sudije ni tužioci. Godinu dana trpimo teror i nepravdu. Godinu dana naša braća u kazamatima čekaju na pravdu. Pravde nema. I ono, očekujem zaista da i ove poruke koje danas čujemo zaista Kurti razume. Ali poručujemo onima iz međunarodne zajednice da i ovaj protest danas i svi protesti koje smo održavali u protekloj godini su bili mirni, demokratski i slali jasnu poruku. Teror koji trpimo svakoga dana od Prištine, neosnovana hapšenja, tajni spiskovi sa listama za odstrel Srba i maltretiranje srpskog naroda od strane Kurtijevih specijalaca, razlog su što smo se danas sabrali u Rudaru kod Krsta, a ispod Zvečanske tvrđave da poručimo Prištini i njihovim mentorima da smo tu, da želimo mir, ali isto tako želimo slobodu i da se nećemo predati onima koji bi da zatru sve što je srpsko.